više bih rekao izazovi nego problemi, zbog toga i nastala na ideju Evropske kuće iz Niša, Mlekarska škola kao edukativna ustanova. Rešili smo da napravimo panel diskusiju, izazovi i perspektive u mlekarstvu. Izazova je puno, ali mi kao poljoprivredna zemlja svesni smo svoje perspektive i svojih potencijala. Na nama je da danas na ovoj panel diskusiji, gde će biti zaista, da kažemo, panelisti iz svih sfera života u mlekarstvu i obrazovanja i privredne komore, odnosno prerade mleka, tu će biti naša škola. Zaista bit će puno pitanja, sigurni smo da nećemo rešiti sve probleme i dati odgovore na sva pitanja, ali gde su nova pitanja, tu nastaju i novi odgovori. Danas ćemo produbiti svest, s obzirom da gosti su i u svim sferama mlekarstva, od proizvodnje do prerade mleka. Mlekarska škola je najpre stavljamo aspekt edukativne ustanove. Na nama je da širimo znanje, širimo neke nove ideje, otvaramo vidike prerađivačima mleka, naravno i proizvođačima. Tako da mi trenutno prerađujemo od 4 do 5,5 tone mleka na dnevnom nivou i čuvamo naš pirotski brend, kačkavalj od kravljeg mleka, da kažem. S obzirom na sveukupnu situaciju koja se trenutno dešava, da kažem, ne našom krivicom, već bukvalno to je poremećaj na tržištu globalnom, mi dalje tražimo odgovore postavljajući neka nova pitanja. Izazovi postoje na svim nivoima, da kažemo, od proizvodnje i prerade mleka do stručnog kadra koji postoji. Nažalost, interesovanje iz godine u godinu jenjeva za neke obrazovne profile, ne vezane samo za preradu mleka, već i druge u području rada poljoprivrede, proizvodnje i prerade hrane. Mi kao edukativna ustanova trudimo se da primerom dobre prakse dajemo neku inicijalnu kapislu i neke nove svetla na kraju tunela, kažemo, neke nove vidike za mlađe naraštaje i popularizujemo ovo područje rada. Znači, poljoprivreda, proizvodnje i prerade hrane. Svesni smo, ponovo napominjem, mi jesmo poljoprivredna zemlja i tu smo gde jesmo. Ne možemo stvari menjati za 180 stepeni. Ali, da kažem, nekako u poslednje vreme, ne samo poslednjih godina, već dugi decenijama unazad, nekako se poljoprivreda stavlja u drugi plan, na našu veliku žalost. A svi smo svesni da stabilna zemlja zahteva stručne kadrove i, da kažemo, proizvodnju hrane. I sve zemlje teže ka tome na svetu. A trudit ćemo se da budemo i mi i pratimo savremene trendove.